O, brate, u ovo nima što je bilo kod tebe. Seri jebote. 16 godina. Ne seri. I gde ste, braću, kako je voda danas? Dobrodošli u novi video. Iza nas voda, uplivajte u Toyota Delfina. Milion subscribera se bliži. S obzirom na celu situaciju koja se izdešavala, ne znam da ste ispratili, baka i ja smo odlučili da dođemo da snimimo jedan video koji je onako adekvatan za ovu celu situaciju. Edgy video, znači ljudi, spremite se. Mi smo obe test pali IRL. Uživo smo već pali taj test. Tako da, hajde da probamo malo virtualno da omastimo brke. Znači, šta se dešava? Baka, u stvari ja ću pogađati godine. Dobro. I moram da ti dam pare svaki put kad omašim jer je ovo znak izvinjenja za tebe. A ja tebi neću dajem pare. Ja, ovo su sve moje pare koje sam ja donio ovdje. Na šeri? Da. I ja ti dajem pare. Te bra, ali znaš da smo mi otkazali sponzori. Ja ću krenem ovako klip. Nemamo, pa nemam toliko para baš. Uredi. Odlaše pare. Pošto su sponzori otkazali zbog mene, znači svaki put kad omašim godine... Pa tebi će, brate, pa si vidio spisanje od čodu badnjeva. Vidjet ćemo. Za sad je sve okej kod mene. Znači, guess her age, znate verovatno o čemu se radi. Po godi njene godine. Mi smo promašili godine onih devojaka, očigledno nismo dobri u tome, tako da je liga. Pre nego što krenemo, da znate obavezno lajkujte ovaj video, idemo do nekih 55.000 lajkova, drugi deo radim sa Čaletom. Vod. Znači, idemo. Prvo je ova ovdje riba, vidimo, znači stavila je tu kao pozu. Ima maturu facu, 22. I ti pogađaj sa mnom. Bože, si lud. Ti pogađaj sa mnom. 22. Dobro, čekaj, brate, čekaj da zoomiram malo. Da vidimo. A ovo ne, ovo je slika. Ne. Idemo dalje. Ova riba je sljedeća. Znači, vidimo ima neki... Ona je kidara. Roze. 15 godina. 15 godina samo bih i mahnuo ovako i produžio. Pa, meni isto izgleda mlado. 15 godina. Ja ću ovoj ribi ovdje dati 15, isto kažem. Auuu. Odnoše s omladinama, evo za brata. Ali znate šta je fora? Zato i ne znam da... A znate šta je fora? Da sam... Nisim, ne slušajte ovako, samo da ovo objasnim. Znači, mi smo rekli 15, on ima 21. I sad ako bih ja rekao, ja bih nju... Dobro. A on ima 21. Da ne ispadam pedofil, još sam prvo rekao da ima 15. Izgleda mnogo mlado, iskreno. S ovakvim ribama čak i da ima 21 ne rizikuješ. Potražiš ličnu, zna baka kao. A ne, ali kažem ti sad, evo. Ja kažem, ona ima 15. I tražim joj lično, ona ima 21. I ja kažem, ajde, naš... To je samo dokaz koliko ribe danas izgledaju. A ne, slušaj! I sad, ja joj tražim lično, potvrdi mi da ima 21. I mi opštimo. Dobro. Zato okay, sam... ne, to je pa to. Ne, ali sam pomislio da ima 15. Ajmo dalje. Dajte dalje ribe. Ovaj crtež ove ribe, ne znam da se sjećaš nje. Radili smo ovaj klip inače ranije, još i on i ja. A gde se sjeća? Ona ima 19. 27. 27? 19. Ne, 23. Ja kažem 15. Ja sam se sećao, ne moram da mu dajem pare sad, ne moram, what the fuck. Ne moram. Ali ove ribe se sećam... Gleda previše Janko u Gold Digger preko. Ne, ove ribe se stvarno sećam zato što smo radili ovaj klip ranije i znam da ovi crčki je retarniran. Džukela. Idemo dalje. Ova riba malo kao ima neki taj pogled kao bakoša, rajiš, kao kad se tebi u džakuzi. 16. 24. Ja nisam u džakuzi! Ne, ljudi, ovo je stvarno edgy tema, mi stvarno imamo prevelika muda što ovo radila, ali ja se pomirio s tim, brate, otkazali mi sponzori, razapela me javnost, boli me bre kurac, šta više možete se... Jedno zarađuš ovom klipu. Napadaj mi Čaleta, napadaj mi porodicu, boli me bre kurac, ali stvarno, ono, ljudi, ja više nemam što da izgubim, tako da ja sad idem all in, ono, humor 200 na sat, boli me i celo. Idemo dalje. Sljedeća... 22, sigurno. Omiljući na kiku. 22, sigurno. Ne, ti se lepo zbog, vidiš, oči. Ja kažem 19. Babe! Druže, ti se sjećaš svih tih... Ajmo! Nije nego sam doktor! Pa tera doktor baka u zatvoru je. Kao, dobar dan, ja sam njegov doktor. Dolazim da ga pregledam, je to. Čovjek lud, prsa, vrat. Hvala ti, drug moj. Idemo dalje. Izvini. Ovo je sljedeća. Vidi se da ima sisu dobru. O, 16. Uuu, dobro je. 9. Oh my god. Ne znam slučajno, dobro je. Maybe made it, guys. Ne znam, buraz, ovo. Idemo dalje. 45. Samo da ustanovimo nešto. Ako ja ti dajem pare, pošto nemam više puno para, ja ću reći da je ova riba punoletna. I sad kažem da ima 23. Ako je 22, to je nebitno. Ne, bitno. Moram opet i dam pare. Moraš mi daš pare. Onda kažem 22. Druže, otkazali mi sponzori, nemam dinara. Dobro, onda kažem 22. Može. Ajde. 26! Matoro. Da. Okej. Okay. Matoro, kao ne interesuje mene to. Hvala. Idemo dalje. Ovo je kalinka za to posadu. Ne, pa i sad što je, ta kalinka ima 22.
Nije, nije. 20. Ja za ovu klinku kažem da ima 15. 20. Maloletno 100%. 20. 15 dina. 14! Pa ovo je tako da ti je blema na gajini, to je ona jedna. Ne, čutao sam, čutao, pametno držao sam svoj stav, čutnja. Evo je ovo sad što smo videli na početku. Šta smo rekli, ja sam rekao da ima 22, da. Da, ima crte lica koje govore ja sam prošla kroz svašta, život mi nije mazio. Da, malo je smorena. Da, ne smorena, nego vidi se da je ona ima naš jake crte lica, kao da je stvarno ono borila se u životu. 22. Ja kažem. Veruj mi! Verujem ti, brate. Verujem ti, u zatvoru ću da ti verujem. Neka Lana Del Rey, meni liči na Lana. Lana Stasio Ražnatović. Tebi liči na nju? Isto. Pa bih rekao za ovu klinku... Može klinku, makoraz, 21. 18. 21. 17, 18. Za ovo bi razmislio da li bi je poslao. Znači, svako sad govorim kao preko da ljudi stvarno vide. Kao vidiš stvarno, oni pomisli da je ona. Ajde vidimo. Kako si rekao? Ovo. Ovo, i čak sam ja mašio, moramo dam pare. Iskreno, za ovo stvarno nisam očekio. Za ovo stvarno nisam očekio. Daj, brate, pare, pošto ovo nisu moje pare, daj mi te pare. Idemo dalje. Ovo je već na bazenu. Ovo je neka tvoja bura, 100%. Vidiš da blej na nekom bazenu iza nešto. Da, da, karo bih je 22. Au, au, polako. Ne, sigurno, sigurno. Znači, ja siguram, brate, vidiš da da. 22, ovo je klinka. Ovde ne sumnjam. Ja kažem za ovu klinku 14. Ja ovo ne sumnjam, ne. 14. 18. Reši malo, nisim, ovo je punoletnica. Reši, ej. Brate, kako, gubim pare samo. Ne brinem, ne brinem ja, brate, znam. Evo ga, okej, idemo dalje. Ova izgleda, e, za ovu se sećam. 26. Nemoj, stani. Za ovu se sećam. Izgleda mnogo starije, a klinka je, tipa ima 14 godina. Nemoj, samo ću ti to reći. Ova. Evo. Pogodi ovo, reci šta. Ljudi, daj mi telefon! Nemoj da klikćeš. Neću, ali ljudi, pogledajte ovu ribu. Znači, gledam. Svi, realno, muškarci koji gledaju ovo i pozdravljaju klip. A ja bih prvo pitao da lično. Ne, da se ne lažemo. Svi bi bez provere lične jebali pozdravljaju klip ovu devojku. Zar ne? Ne, ja ne bih. Posle ovoga što se desilo tebi... Ne. Ja ne rizikujem ništa. Ne, ovako generalno, kao da se nije desilo. Da, da. Ne, pičku materinu, brate, ne mogu verovati. Znači, ja sam za ovu ribu omašio za malo, ali ova je stvarno maloletna bila. Evo ti još soma. Ne, stvarno se mi razumemo, znači, pošto je on imao 6 godina, naravno ništa ne bi bilo, ali buraz... Da se razumemo. Gle, evo, brate. Ne izgleda kao da ima 16. Ne izgleda kao da ima 16 godina. Nemoj da se lažemo, brate. Pičko, ma tako izgledala ova koja je bila, kunevam se. To je ona, jebot. Sigur. Šta sam svojena? Ma to je ona, to je ona. Možete to ona. Klinka, 100% s kačketom, znači kačket furaju samo kidare, one što idu na splave i gasiraju se. Ja kažem 15. 19. 19, jesi dobar? Da. Ja kažem 15. Au, za godinu dana! Ali ova je starija 100% i ova mi izgleda... Nije, ona ima 16, pazi, ovo je zamka! Ljudi, život je zamka, neću više! Sad ću ti kažem koliko ima, čekaj, jesi spreman? 20. Dobre. Karo bih je. Herc, kočko, karo, sve. Ha? Dobre ima. Ako ličnu kartu ima te. Ne, ja sam ispomalo izvlo. Ali dobro, vidimo da stvarno je teško pretpostaviti. Teško. Ovo je znači najviše klip bio da opere baku praseta od svega. Više će me oprati ovaj bazen. Bukvalno sve omaši lik. Hvala puno što ste gledali. Pa ja nisi izgubio pare, daj pare, sine moj. Još dva su vama za njega. Omašio sam dosta dukseve, kupite ono u sred leta. Ba neko odkazuju sponzori, koga boli kurac, imam Čodo, brate. Čodo moj broj jedan sponzor. Dukseve kupite na sajtu delfinarija.net, pošto su i meni neki sponzori otkazali, pa čisto da zaradim nešto odatle. Tako da, uživajte u klipu, ako ovaj video dođe do 100 ideja lajkova, radite video. Sada snimio video s maloletnicom. Mi se vidimo u sledećem klipu, a sada. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my god, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I...